Dobrodošli u još jedan serijal Neuništivi. Krećemo sa epizodom VR6. 2.8 atmosferski motor, oznaka motora, tri slova A. Pre nego što krenemo, sam klip gde ćete vidjeti kompletno rasturanje VR6-ice kod nas prvi put na Balkanu, bar ja da sam video, nisam video da se niko time bavio, osim naravno stranaca. Amerikanci su ludi za tim motorima, Kanađani također, pogotovo za petice 3.2 ili 2.7 ili neke specijalna neka pakovanja gde se stavi turbo. Ovde ćete vidjeti standardni VR6 2800 kubika iz Golfa trojke. Ali pre nego što krene cela epizoda, vreme je da napravimo jedan mali break, set, break, go, da vam kažemo nekoliko stvari. 2 meseca ste s nama na novom kanalu, hvala vam pre svega na tome. Subscribeujte se na ovaj kanal ukoliko želite vidjeti još sadržaja. Sadržaj je sljedeći. Svakog ponedjeljka, kao što ste mogli da vidite, imate ili mehaniku ili savete za vozače, serijal Neuništivi, ili nešto što je vama bitno tokom vožnje, kako da sačuvate neke komponente na kolima, da li je dobar polovnjak do 3000, do ovoliko hiljada eura, šta da proverite, šta je katalizator, šta je DPF filter i gomilu drugih stvari ćete vidjeti na ovom kanalu ponedjeljkom. Sredom vas čeka redovni live gde imamo od našeg brata Marka Gačića opšte narodno veselje do mojih kolega automehaničara koji pričaju stvari iz prakse, iz njihovih servisa, koji motori su dobri, koji nisu dobri i tako dalje. U četvrtak imate live podcast, tačnije radio emisiju na Super FM-u 107.9 od 4 do 6 u vreme najvećeg špica u gradu. Možete nas slušati na radiju, a isti dan, isto večer možete vidjeti to u formi podcasta na našem kanalu radio emisiju sa Predragom Popovićem Popom, apsolutnom legendom radija kod nas, a i šire. Petkom uvek vidite serijal isto, a nije isto, tačnije naše recenzije polovnjaka i to šta mi volimo da vidimo kod kola i kako mi upoređujemo polovnjake za ovoliko para, za onoliko igranke, za ovo, za ono. Uglavnom, polovnjaci su petkom. Nedeljom vas čeka trka Formule 1 ili vidjet ćete, bit će tu još nekih trka koje nećete očekivati nedeljom kad ne bude Formule 1. Samo moram da ćutim da ne bi izbaksuzirao. Ako nema Formule 1 nedeljom, čeka vas novi klip. Tako da manje više imate kompletnu radnu nedelju od nas i svaki dan ili svaki drugi dan neki novi klip sa novom tematikom. Tako da ukoliko želite da podržite našu produkciju, ukoliko vam se sviđa ovaj sadržaj, udarite like, subscribe, zvono obavezno i šerujte ovaj profil da bi nakupili što više ljubitelja ove naše priče. A sada je vreme da vam kažem i za membership. Uskoro će ući lagani membership koji će biti od 100 do 400 dinara gde ćete dobijati ili stikere ili ulazak u Viber grupu gde mi se trujemo kompletno međusobno, ali bit će dodatno obaveštenje o membershipu uskoro. U ponudi su nove majice koje će izaći za nekoliko dana, novi stikeri, nove nalepnice, privesci i sve kompletno što vas tu također u šopu očekuje. Tako da gazimo jako, Miki. Mi gazimo jako. Ali i vi s nama, jer bez vaše podrške ništa živo ne bismo učinili. A kamoli imali 50.000 subscribera za samo 2 meseca od prethodnog ugašenog kanala. Očekujte i dodatne naše drugare sa YouTube-a s kojima ćemo praviti skečeve. Ali to sve zavisi od momenta sile. Sada je vreme da se krene u klip iz servisa rasturanje VR6-ice, tako da prebacuj kameru tamo. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. I evo nas u servisu sad. Pred vama je VR6 motor iz Golfa trojke. Prvi put u fabričkoj proizvodnji ovaj motor u Golfu trojici, nije u dvojici, to su svi ubacivali. VR6 2.8 174 konjske snage. Zaista, posle GTI-a ovo je daleko brži motor, teži u nosu, naravno težak je ko krmača, to je nevrovatno. Ja, iskreno vam kažem, bez Fakirove pomoći ne bi mogao sam da ga iščupam. Pre nego što on dođe u servis i pre nego što krenemo da čerupamo sve ovo, ja ću malo par detalja vam ispričati. Naravno, dubrizganje više nije kao glava, hvalim te Bože! Naravno da imamo sad dizne za sve naše cilindre, kojih ima 6, jer smo rekli da je VR6 zapakovani V6, zipovani V6. Znači, VR6 je zipovani V motor.
Cilindri nisu pod uglom od 45 ili 90 stepeni, zavisi kako gledaš, kako računaš. Oni su pod 15 ili, ako gledaš sve ukupno, 30 stepeni. Jedna glava na V motoru. Jedna glava na V motoru, jedan blok, dobro, ajde, jedan blok. Jedna radiljica, dobro, sad ja malo lupam gluposti, ali svakako, jedna glava za V motor, vidjet ćete kad skinemo glavu kako to izgleda, kako izgleda glava, kako izgledaju blokovi, i ovo je zaista jedan specijal za sve vas, tako da spremite se za VR6, 174 konjske snage, 2.8 motor, idemo lagano dalje. Sa prednje strane nema mnogo agregata, imamo španer novijeg tipa, naravno hvala Bogu da se više ne šteluje preko alternatora i preko svega. Remenica radilice, servopumpa, pumpa za vodu, španer PK kaiša i alternator. PK razvod nije klinasti razvod, tako da prva stvar koju ćemo otpustiti ovdje jeste španer, tras, ili ćemo prvo, savjet za mlade, opustit ćemo prvo na pumpi za vodu ovdje tri šrafa, da ne bi poslije morali nečim da držimo, sad ga dobro drži stegnut kaiš, tako mogu da se popuste ova tri šrafa. I onda ćemo skemo pumpu za vodu, servo pumpu, alternator, to od agregata, španer, da ostavimo ovo ovdje i da priđemo zupčenju. Ili ne. Briga o tome da li je lanac sa prednje ili sa zadnje strane ne dolazi zapravo od BMW-a M47 ili M47, zapravo dolazi od Volkswagena, gdje je lanac sa zadnje strane još od izmišljotine ove od VR6-ice. Znači skidamo menjač da bi pristupili lancu i razvodu lanca koji se nalazi sa ove strane. Ovdje je poklopac, ovdje je lanac, ovdje su španeri, ovdje je sve. Nije težak za zupčenje, za mlade kolege, tako da skinut ćemo sve ove priključke, termostate, lule, pumpe, sve ćemo to da poskidamo. Alaser, menjač, stavit ćemo ga na stalak koji je dosta specifičan. Skinut ćemo usisnu granu i izduvnu granu da bi malo ogolili ovaj motor. Šta je specifično oko nosača? Sad je ovdje na gumi felnik. Dođi slobodno ovdje. Zato što Kanađani prave nosač koji dođe ovdje i onda kad pakuješ motor, skineš ovaj ovdje aluminijumski deo nosača motora i našapeš tu nosač za stalak za pakovanje motora. Šta je interesantno još oko ovog modela? Izduvna grana, vidi kakva je. Tu smo polomili par šrafova zato što neće da se odbiju, bože moj. A motor ćemo rasturiti ceo. Defektaža ovog kvara je da duva creva opasno. Najčešće je to zbog toga što je motor stajao. Ovo je prvi vlasnik. Motor je prešao 160.000 samo, ali je dugo stajao. I svi ti stariji motori imaju probleme sa diktunzima glave kad dugo stoje. Zapravo nije ni kilometraža, nego samo godine ubiše ga. Godine. Evo, skida se usisna grana, tu je upao i Batafakir, Neo Tool C se koristi naravno, ispunjava sve ove dnevne obaveze koje realno ovaj alat do 200 Nm odvija, tako da kompletno rasturenje motora može se obavi s njim. Skidamo prvi deo usisne grane, onaj prelepi poklopac, ovdje je drugi deo usisne grane, čuveni diktung. I sad kreće peripetija, Fakir pokušava da odvije izduvnu granu, ja pokušavam da iščupam dizne, šta će biti, da li dizne mogu da izađu, sve je otpušteno, ne, nije, jeste, pogledajte tu grimasu koju napinje, da li će izaći dizne, dajte malo VD-a, Fakir pokušava da skine sad izduvnu granu, da polomi još jedan šraf, ja prilazim usisnoj grani, pokušavam da izvadim dizne, da li će izvaditi dizne, napeto je vrlo jako, gdje ide, ne, i evo ga Rašaš gad, prošao je jako u Balkan Betu, tako da pozdrav za Rašu i Balkan Bet. Evo. Iščupali smo dizne, majko mila, niko ih nikad za 160.000 godina nije iščupao, ja sam jedva uspeo sad, a sada nastavljamo dalje. Fakir odvija izduvnu granu, ja se spremam da odvijem, skinuo sam naravno španer, ali kao što sam rekao na početku, nisam popustio tri šrafa na pumpi za vodu, Fakir je već završio sa svojim delom posla, pokazuje skinutu izduvnu granu, dok ja i dalje odvijam remenicu pumpe za vodu, a evo i kako izgleda izduvna strana glave. Odvio sam remenicu pumpe za vodu nekako, sada odvijamo i španer, PK kaiša na tri šrafa, vrlo lako se menja, montira i demontira. Sada i alternator, dva šrafa koja drže, to je znači usvojeno još od Golfa trojke pa sve do dan danas, na isti način možete skinuti i vratiti alternator. Došli smo sad do činjeničnog stanja da skidamo instalaciju koja se nalazi na motoru, skidamo račve plastične i skidamo ovaj deo usisne grane, onaj koji se šafi zaista na glavu motora.
sve su imbusi šestice, tako da Neotul C uskače u pomoć, skinuta je i drugi deo usisne grane i račva za vodu, jako ogromna, jako velika račva za vodu i gomilu tu ima stvari koje su totalno bespotrebne, ali bože moj, gumeni čekić, fakir skida drugi diktum usisne grane, ja pokušam da skinem remenicu na pumpi za vodu sa gumenim čekićem, tapa, da li će spasti, vrlo napeto i spada, da, pogledajte tu facu, idemo dalje, skidamo pumpu za vodu, skidamo ostale agregate, menjač, ono što je ostalo od instalacije, kućište filtera za ulje, evo sad već curi antifriz na sve strane, skidamo servopumpu, pumpi, servi, i dalje idiotska servopumpa kao na i dvojici i trojici, ta četiri šrafa koje drže, to je kretenizam totalni, ali nema veze, evo sad skidamo i pumpu za vodu, fakir već otpušta poklopac ventila, pumpa za vodu je skinuta na tri šrafa, isto im busi šestice, jednostavno trebaju ti četiri ključa, rešiš ovaj kompletan VV, pumpi, skinuta je pumpi, stavljamo malo novina dole, evo je pumpa za vodu, e, stavljamo je tu sa strane, kao i sve ostalo što smo slagali, sad ide kućište filtera ulja, evo ga tu, trapa, i dva šrafa, i tri šrafa, pardon, i skidamo i kućište. Dosta zbunjena Mirkova faca, ali bože moj. I fakir nastavlja dalje. Vidimo s ove strane da curi ulje iz bloka, naravno, iako smo ispustili ulje, uvek curi ulje. Poklopac ventila je došao na red i ona najlepša stvar kod VR šestice, vidiš dve bregasti, vidiš 12 ventila i standardni diktung koji se sad već počeo koristiti posle trojke, nije onaj plutani, gumeni diktung, mnogo pouzdaniji od onog plutanog koji se menjao non stop, ali nema veze. Skinuli smo menjač, skinuli smo poklopac ventila, tu su nam dve bregaste. Sada možemo pristupiti polako skidanju prvog i drugog poklopca lanca. Lanac se znači nalazi sa zadnje strane motora, iza zamajice, iza seta kvačila, tako da svi oni koji voze BMW i misle da je ovo samo u BMW problem, setite se da postoji i Volkswagen, gde naravno nikad nije bio problem. Veliki španer lanca skidamo, ima još jedan španer na ovom drugom, na ovom lancu imamo još jedan španer, tako da polako skidamo ove imbuse od ozdo. I sad ćemo i gornji dekl, taka, evo. I šta sad ovdje imamo da vidimo? Nešto interesantno, vidit ćemo u real time-u malo kasnije, evo defektovali smo kvar. Drugi po redu kvar za koji nismo ni znali na ovom motoru, ono što, zbog čega ga rasturamo je konkretno glava motora i dumanje creva, ali pronašli smo da to ima još kvarova. Sva sreća, pa smo napred poručili da zamenimo lanac, jer vidjet ćete sad i o čemu se radi. Mirko pokušava da otpusti donji dekl, pokušava, ali je zaboravio da ima još jedan šraf. Sine, još jedan šraf, sine, još jedan šraf. Evo ga, to je to, bravo. Odlično. Evo ga ovako, tu nam je glavni lanac i vidimo na njemu da je puko klizač. Ne samo da je puko klizač, nego je i sam motor prezubio za jedan zub i uprko svemu tome radio kako treba. To samo govori o pouzdanosti VR motora ovih starijih generacija, nove generacije nisu kao i stare, tako da dole vidimo drugi španer i vidimo klizač drugi od lanca gdje dođe glavni španer lanca, onaj veliki koji smo skinuli, da je kompletno pojeden i da je lanac zapravo drljao non stop o metalne nitne i o sam klizač. Dole vidimo drugi španer, drugi lanac, tako da otpustit ćemo sve kompletno. Malo lakša varijanta u odnosu na onaj 1.8 TSI koji ste vidjeli da smo radili sa tri lanca, koji ima kontrategove, ipak ima samo dva. Bože moj, i nema one i frljavi zupčasti za pumpu za vodu kao što ima TSI, ali nebitno. Evo, donji deo klizača. Sad ćemo i gornji deo klizača da otpustimo, da izvadimo sve te plastike, da skinemo lanac, otpucamo bregaste, lančenike na bregastoj, da otpucamo sve kompletno i da razupčimo motor. Faktički već je sad razupčen, ali da bi skinuli glavu potrebno je da skinemo gornji deo lanca. Evo, to je to parče plastike od gornjeg klizača i evo ga i drugi deo, tako da to svakako menjamo i stavljamo novo. Da li mogu da skinem lanac sad? Ne mogu. Ajde, sad ćemo vidjeti. Da li mogu odavde? Ne može. Da li mogu odavde? Ne može.
ipak ćemo morati da otpucamo remenice, da otpucamo lančanike od Bregaste, pa da nastavimo dalje. Evo, Fakir briše ruke, Raša komentariše kako je prošlo dobro u betu, ide jako gas Žgade, otpucavamo Bregaste, jednu drugu, usisnu i izduvnu, spuštamo lanac na dole, skidamo lanac, to su ti lanci 90-ih, druže, dupli lanac, nikad nema problem s pucanjem, Fakir pokazuje gde su oznake za zupčenje, ja odvijam ostatak, znači rasturamo ceo kompletan motor, imamo ono električno umrzganje, imamo i ovde ovaj detalj ovamo desno, ako možete vidite centralno za razumnik paljenja, kada je u tom slučaju starije verzije, ovaj starije, mislim, opcije sa razvodnikom, ovo je električno ubrizganje, tako da nema boljke s time da ima razvodnik. Nikad nisam voleo razvodnik. Nikad nisam voleo one klince, nima torci, to je skeč iz Munja, ali svakako. Mali španer, skidamo ga dole, skidamo i drugi lanac, evo, vraćamo ga, gledamo kako radi, svakako ćemo ga promeniti, tapa, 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 slažemo jedno, sve u jednu komponentu, sve u jednu kutiju, druže, da ne bude bilo kakvih problema. Raša Žgadi gleda tu u koju poziciju ćemo staviti sve, ide ravno, jako prosto zupčenje, bukvalno odeš na Google, ukucaš VR6 oznaka motora AAA i vidiš kako treba da stoji sve. Sada otpuštamo šrafove, otpuštamo polutke ove mostiće od Bregastih i onda ćemo i šrafove glave, sve lepo obeleženo, ne možeš da pogrešiš. Znači i redom otpuštamo sve, tačnije popustili smo prethodno sve i onda otpuštamo sa Neo Tulsi. Tako da Fakir komentariše nešto jako smešno, drago mi je što ne možete čujete, su to sve masni vicevi između nas, tako da, o bože moj mehaničari, šta će drugo pričaju nego masni viceve. Evo, popuštamo sve, tapa, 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 tapa. Evo, i ova Bregasta je rešena, usisna. Obično klokne, sama se otpusti, ali ova je i dalje napeta, tako da ćemo malo udariti čekićem. Tako, tako. E, tu. Ajde, tapa, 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 tapa. Mora malo ubeđivača, mora malo čekića i to je isto rešeno. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Fakir je tu. Skidamo usisno iz dunu Bregasto, odlažemo se strane. I sad imamo ovde šta da vidimo, imamo šoljice, vadimo šoljice ko na puntiću, znači promer klipova je isti ko na 180-ica, tako da dosta poistovećuje ovo sa zastavom, ali nema nikakve sličnosti naravno, zastava nije otišla dalje od rednih motora, svakako respekt za zastavu, evo pogrešamo i shvatite, vadimo šoljice, gledamo sve kompletno, popuštamo svećice, koje stoje pod kosinom naravno, kaže Aci, ja bi to sve pištoljem, otpuštamo pištoljem glavu, tras, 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 popustili smo naravno ključem, ali ovaj, nakon toga nećemo sve izvijati ključem, nego vadimo sve. Imamo kraće i duže šrafove glave, tako da unutra idu duži, spolje idu kraći. Pokušavamo da otpustimo glavu tu i Raša uleće u situaciju. Gledaj ti tog brata. Gledaj ti tog brata tu. Gledaj ti brata kako on. Tapa, tapa, tapa. Glava popuštena. Idemo u real time. O, bebo. Bebo, šest. Šest cilindara. I 12 ventila. Jako interesantno. Gledamo kakva su sve oštećenja učinjena na bloku i na glavi. Šta je glavni problem? Glava je pojedena, vidjet ćete i kad budemo sklapali ovaj motor. Antifriz je prešao iz baznog u kiselo stanje. Kad dugo stoji antifriz u kolima, bukvalno najeda glavu, jede glavu, jede creva, jede plastične spojke, sve živo. Znači antifriz, ono je, šta vam kažem, najradije bi ga ispustio ako bi mi motor stajao. Ovaj, ali šta god da ostane, moraš upek. Imaju cele te postupci za konzervaciju motora, tako to može također da se nađe na netu. Pumpa za ulji, tu je pumpa za ulji i skidamo je, sito je čisto, nije kao kod ovih novih modela. Vidimo šraf, vidimo imbus, 95. 6. godina, ja mislim da je proizvodnjen ili 7. nisam siguran, ali svakako jako pouzdan motor. Skidamo prednji dekl,
ovaj, radilice, zadnji je već skinut. Taka. Gumeni čekić je mama. Gumeni čekić zaista ponekad podjednako koristim kao i regularni čekić. Sad nam je tu kolenasto vratilo ili radilica, popuštamo sve lagano, vadimo klipnjače i klipove, da vidimo kakvo je stanje sa klipovima i klipnjačama. Šest klipova, šest klipnjača i evo, leteće ležave, već možemo da vidimo u kakvom su stanju. Nisu baš strašni, ali nisu ni vrhunski. Normalno, vadimo svaki klip, ravni, nisu lomljene klipnjače, ravne su, vidimo u kakvom stanju su klipovi i pod kojim uglom stoje da bi odgovarali. I evo, interesantne stvari, prilikom vađenja klipova vidjeli smo da je jedan kompletno ribao i uništio jedan cilindar, što je dalje onemogućilo standardnu, generalnu, u smislu morali smo da hilznujemo ovaj blok, hilznovali smo ga u MR-u i uradili smo u mašinskoj radionici na Dušanovcu kompletnu mašinsku obradu bloka, radilice, glave, svega kompletno. Vidjet ćete sljedeći klip kada bude bilo pakovanje kako to sve izgleda kada uradite u MR-u. Oni su nam garantovali da će te hilzne da rade posao. Na zdravlje. Na zdravlje. Kiju mi ovde drugari u studiju, ja se izvijam, Uroše, nadam se nemaš virus. E, vidimo kako je trpilo oštećenje, opterećenje radilica prilikom ovaj, rada. To je ono nešto od glavnih stvari gdje govorimo da zaista ne treba potapati motor ono, u mestu, turirati za drugare, za komšije, daj da čujem zvuk, daj da čujem ovo, daj da čujem ono. Pogotovo ako je hladan, to zaista može predstavljati opasnost po motor. I dodatno opterećenje u mestu zaista nije dobro po motor. Vadimo radilicu, kolenasto vratilo, pogledajte vi tu facu. Aleksandar Stojanović Fakir, pogledajte vi tu facu. Čoveče, gledamo blok, sad ćemo da vidimo, tu su sve komponente složene i tu su i klipovi. I majstori, i majstori. Videli ste sve što se tiče VR šestice, Fakira i Raše koji su učestvovali u klipu. Realno, bez Fakira ne bi mogao sve to da uradim, a bez Raše i njegovog humora i njegovog dobitka u Balkan Betu ne bi mogao da se počestim sa nekom klopom i nekim pićem jer mi to radimo kasno. Rašo, znaj da navijam za tebe i svaki tvoj dobitak je i moj dobitak. A sada, hvala vam puno na pažnji, lajkujte ovaj video, subscribeujte se. Imate PayPal i Patreon ukoliko želite podržite to, ne produkciju, već to da Bojan proda multiplu i kupi G klasu. Znači, isključivo to. Ja ne mogu više, ljudi, kako idemo bre na setove, snimamo tamo stvari, izlazimo iz multiple, ljudi nam se smeju bre. Znaš, nemoj bre Bojane, daj bre čovječe, urazumi se bre više prode. Pritom ti je beo auto, je bar da je crna auto. Da izgleda onako malo... Beo auto, ko, brate, znaš, strašno, brate, ne znaš šta da ti kažem, brate.